Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Počinje emisija Uz jutarnju kafu, ja sam Tamara Stojmirova. Broj telefona na koji se vi možete javiti je 011-415-9800. Od ovog trenutka linije su otvorene sve do podneva, kada ćete, na taj način ćete moći da učestvujete u ovoj emisiji pozivom na ovaj broj, da postavite pitanja mojim gostima. Moj prvi gost ovog jutra, gospodin Zoran Živković, lider Nove stranke. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste, gospodine Živkoviću? Dobro, osim što je haos u saobraćaju. Kao da ga ovo Vulin organizuje, prilike, to je, nadam se da to ne radi on. Uvek nekako budemo iznenađeni kada u decembru mesecu padne sneg i bude haos. Potpuno iznenađenje, ali ja sad i nisam našto za gradske teme, ali generalno mislim da je ovo zapušten saobraćaj, kad su ove velike gužve, ne znam da ste primetili, nigde saobraćajaca. Njih ima samo kada slove, da li ste vozili 62, ako je ograničenje na 60, ali bilo bi potpuno normalno na Slavi, na Autokomandi, na svim velikim raskrsnicama da imate jednu ekipu koja će da ubrzava saobraćaj, to se ne dešava i onda imamo ovaj haos koji imamo sada, plus sneg, naravno. Da, zima kalendarski je počela danas. Nije još, večera su pola 12. Počinje, dobro. Evo i nekako kad slušam sve vas iz opozicije, zima u Srbiji je onako bilo da je kalendarski proleće, leto i tako dalje. Je li počelo da se topi nekako ta santa leda u kojoj smo? Pa daj da je zima, bar kad imate zimu onda možete da se obučete dobro, pa nekad to za dame može da bude inspiracija za neki modni detalj. Tako da zima kao zima nije problem. Problem je ova vlast koja zamrzava Srbiju u jednom lošem stanju, vlast koja je kriminalizowana, vlast koja je primitivna, vlast koja je na nervnoj bazi sa dijagnozom koja je poznata. I ono što se dešava u Beogradu poslednje dva vikenda, znači prošla i pretprošla subota, je dokaz da ljudi žele da pokažu da se ne slažu sa tim, da žele da se nešto promene. I to su dobri onako događaji. Biće i sutra. I ja pozivam građane da sutra se vidimo tamo u 6 sati, možda nešto pre 6 zbog ovih gužvi u saobraćaju, da još jednom pokažemo da se ne slažemo, da živimo u ovakvoj zemlji koja je potpuno van Evrope 21. veka, nego više liči na neki Bliski istok na polovini 18. veka, gdje imamo jednog sultana koji odlučuje o svemu. Jedino što nije preuzeo na sebe, to je pravo prve bračne noći za sve neveste, a to verovatno se plaši nečega. Dakle, sutra se vidimo u 6 sati i ja mislim da je došlo vreme da se konkretizuju zahtevi. Prve dve subote su bile dobre zato što je pokazana jedna zavidna snaga, 10, 15, 20, 25 hiljada otprilike su dobre procene za one prve za prvu subotu, za ovu drugu. Tako da to je respektabilan broj i zbog vremena i zbog toga što sad postoje neki drugi način da ljudi, neki drugi ventili za nezadovoljstvo. To su društvene mreže, to su neke druge stvari. Ali mislim da to ide u dobrom smeru. Naravno da to ima građanska obeležja, naravno da organizatori treba da budu ljudi koji su zabrinuti za budućnost svoju, svoje dece, svoje države, svog naroda, bilo da su politički aktivni ili ne, ali mislim da je vreme sada u ovoj trećoj suboti postavimo i konkretne zahteve i da damo neke rokove. I ja sam to predložio i kolegama iz opozicije i evo građanima sada, da tražimo prvo da Vučić kao predsjednik SNS-a i samozvani predsjednik Srbije smeni, to nije po ustavu, ali on inače ne radi po ovoj ustavu, da smeni ministra unutrašnjih poslova, da smeni ministarku pravde i da smeni republičku javnu tužiteljku. Zašto sve to? Zato što su njih troje formalno, zvanično odgovorni za poraz kriminala u svim sferama društva. Od toga da još ne znamo šta je s ovim Asomakumom, to beše firma nekog Andreja Vučića, dan danas ima u APR-u, da nemate nijedan podatak osim da to postoji i dalje. To znači da nije završen proces, a ja sam otvorio to pitanje pre 4 godine. Pa mogli su da ga nađu, da iskopaju tu firmu u rudniku da je bila zakopana, kamoli da se to uradi na neki normalan način. Preko helikoptera, afere helikopter, preko Beograda na vodi gde je tajni ugovor i gde je rušenje Sava Male fantomska stvar. Do toga da je spaljena kuća vaše kolege novinara. Do toga da, kako je moguće da u sred Severne Mitrovice ne znamo na koju stranu su pobegle ubice
Olivera Ivanovića, ako se ne zna ko su. Znači, neki kažu da je to inspirisano u Prištini, neki kažu da je to planirano u Beogradu. Ja mislim da su u pravu jedni i drugi, da je to još jedan dogovor ratnih drugova Tačija, Vučića, Vulina, Haradinaja, Ljimaja, Dačića. I da oni rade sve da bi na Balkanu, da bi u našim odnosima ostala ta neka stalna opasnost, jer oni samo u takvoj atmosferi mogu da budu prihvatljivi političari. Znači, ministar unutrašnjih poslova zato što ministarstvo unutrašnjih poslova ne radi svoj posao na valjan način. Tu ne mislim na policajce, nego mislim na vrh koji to radi loše. Ministarstvo pravde zato što i tužilaštva i zakoni koji su doneti, zakoni koji treba doneti ne odgovaraju onome što je potreba terena. Republička javna tužiteljka, koju niko nije video za njih godinu i po dana, a koja je po zakonu odgovorna za sve istrage u Srbiji. Znači ona može bilo koju istragu od bilo kog lokalnog tužioca da uzme, da da nekom drugom ili da uzme sama. Ništa od toga. Znači njih troje odmah napolje. Do najkasnije, damo rok 16. januar, to je dan godišnjice ubistva Olivera Ivanovića, da do tada ostanemo na ulici svake subote, da nas bude više, da se vidimo i sutra, jedan važan datum 22. decembar, da se vidimo i 29. da se vidimo i 5. da se ne vidimo u Beogradu 12. nego da 12. odemo u isto vreme da smo u Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu i još par mesta u Srbiji gde to može dobro da se organizuje i da 16. januara dođemo i da pozovemo Srbiju na generalni štrajk zbog Olivera, zbog kriminala i da blokiramo, napravimo jedan živi zid i da okružimo i blokiramo predsjedništvo Skupštinu grada i Skupštinu Srbije. Ovoga puta iskustvo govori iz vas. Naravno, to smo već radili. Već čujem da eto oni to rade zato što na Kosovu Haradina i ovi drugi zločinci rade to. Ne, mi to radimo i zbog Kosova. Jer ova vlast će spasiti Srbe na Kosovu kao što su spasili Srbe u Kninu, Mostaru, Peći, Prizrenu, to znači tamo nema Srba više, nego mi možemo da spasimo normalan, zdravi, građanski pokret, naravno, i političke stranke. Nema razloga da se stidimo, ja sam ponosan na posao kojim se bavim, naravno uz greške koje su urađene, ali koje mogu da se poprave, ali i na masu dobrih stvari, i nema potrebe niko u Srbiji, ko se stidi zbog toga što je političar, nemoj da se bavi politikom. Znači, 16. generalni štrajk, tražimo da se to blokira, da pozovemo sve ljude, da kažemo ne idemo odavde dok ne smeniš ove i da raspišeš izbore tako što ćeš na njihova mesta, jer to troje su i personalno i funkcionalno i formalno odgovorni za borbu protiv kriminala, pa i u izbornom procesu. Da li je iko procesuiran zato što je krao na izborima? Da li je bilo krađe na izborima? Nikada niko, jel? Nikada niko. Sve je kao okej. Sve je normalno. To mora se promeni i da se na ta tri mesta postave ljudi koji imaju kredibilitet i profesionalni i ako ćete naučni ili društveni, da oni garantuju da do sledećih izbora neće biti ovako kao što je sada, a to znači i da mediji moraju da rade svoj posao kako valja. A to znači da je Vučić treba da izađe bar tri puta u kampanji u direktan duel sa nekim iz opozicije i on pada. Znači, prvi put kad se slika sa bilo kim iz prave, zdrave, normalne opozicije, on pada. Ako ja budem prvi njegov sagovornik u prvoj emisiji, na pola emisije će da ustane, da ode i da podese ostavku. Ja vam to garantujem. Pa se onda čudi što neće duel sa bilo kim. Ako neko sumnja, neka ga dovede pa da popreču. Pa zato što je to jedan kukavičluk koji se leči tako što maltretirate ljude kad ste zaštićeni. To nema veze sa humanošću, to nema veze sa hrabrošću, sa patriotizmom, sa bilo čim. To je ponašanje jednog glupog, zlog deteta koga u školi maltretiraju svi, onda on dođe kući pa čupa glave svojim igračkama. To nama radi Vučić danas. I ovi svi njegovi. On je još najpametniji od njih. Od njega je pametniji samo Marijan Rističević, koji je ideolog glavni i promoter i najveći mudrac u toj stranci, u toj koaliciji, zato što se on najviše javlja u Skupštini, to znači uvijek šaljete nekoga za koga mislite da je najlepši, najbolji, najpametniji, da on potroši najviše vremena. Martinović je tu negde oko, ali on je sam za sebe rekao da je bio magarac, tako da razumem što je sad
ima manje vremena nego što ima ovaj Rističević, poljoprivredni. Da. Rekli ste, građani su negde i najvažniji da izađu u što većem broju, pa se polemisalo da li političari treba, je li građanski protest, je li politički protest i tako dalje. Treba jasno istaći da građani ne mogu ništa sami da promene bez političara. Treba ljudi to da znaju. Građani imaju vrlo važnu ulogu, naravno najvažniju ulogu, pa zbog njih postoji država. Ne postoji država zbog predsjednika, premijera i opozicije. Postoji zbog tih građana. Država koja treba da uredi odnose u jednom društvu. Da se zna koji su zakoni, koja su pravila, kako ih treba poštovati, šta se dešava kad ih neko ne poštuje. I oni imaju to vrhovno pravo da izaberu vlast na izborima. Da bi izabrali pravu vlast, da bi izbor vlasti bilo tačno ono što oni misle da treba da bude, morate da imate i normalne izborne uslove. Morate da imate dekriminalizovanu državu i poštovanje propisa. I ne primitivce, ne pismene sa lažnim diplomama na važnim funkcijama. Nego morate da imate normalnu državu. Svi imaju probleme. I u Belgiji, i u Holandiji, i u Luksemburgu, i u, ne znam, Nemačkoj, ali ne probleme koje imamo mi. Mi imamo, ponavljam, probleme 18. veka. Mi ne znamo gde su nam granicu. Mi smo država u Evropi koja ne zna da li su naše granice na jugu i ispod Kopaonika ili su na Prokletijama. Imamo, taj Vučić i ostali se hvala da imaju rešenje za sve to. Samo ga ne objavljuju. Znači, nemaju rešenje. Znači, nemaju rešenje i 6 godina Vučić i ovi oko njega nemaju rešenje, predlog rešenja za najveći problem koji mi imamo trenutno. Naravno, uz mali standard i ovu korupciju i kriminal van Kosova. Građani imaju tu priliku da i oni to pokazuju. Ja nemam nikad... Znači, ja nikad nisam rekao ništa protiv građana i kad je opcija u kojoj sam ja bio izgubila na izborima, desilo se jedno. Ali to je volja građana. Oni to biraju i ponavljam, i to ću ponavljati, stalno ne glasaju ljudi o mojoj sudbini, o sudbini drugih političara na izborima, ne glasate o svojoj sudbini. Znači, kad birate nekoga, onda razmislite šta će ta politika tog čoveka koga znate, koji je radio nešto, grešio, radio dobro, kako će to da se odnosi, šta će se desiti i kako će biti sudbina vaše dece, vaših prijatelja, ulice, grada, naroda. Najteže je objasniti ljudima da ako ostanu kod kuće, to ne znači da nisu dali nikome glas. Ako ostanu kod kuće, glasali su za Vučića. Kako je sad to moguće? Ajde, objasnite sad nekom. Vrlo jednostavno, to smo već govorili. Pa, treba ponoviti, čini mi se. Ja mislim i ovdje. Biračko telo u svakoj državi, pa i ovo je praktično podeljeno negde pola-pola. Pola su liberali, ljudi koji vide budućnost Srbije u Evropi, u uređenom društvu, u tržišnoj ekonomiji, a ne haosu. Liberalni kapitalizam se ovdje predstavlja kao nešto najgore na svetu. Ne. Liberalni kapitalizam je liberalan u kreaciji ljudi koji vode firme. Ali zakoni su zakucani potpuno. Ne možete vi u bilo kojoj uređenoj državi liberalnog kapitalizma da imate akcizu na struju. Ili da vam neko otme penzije. To po ustavu ne možda uraditi. Ili da imate nekog brata, neke žene koja se predstavlja kao premijerka, koja vam zajedno sa guvernarkom Narodne banke napravi da svi moramo da imamo DINA kartice, koje ne služe ničem. Ali moramo da ih imamo. Zašto? Pa zato što ih ima 2 miliona. 1 evro da se zaradi od jedne, taj ko to štancuje, to je 2 miliona. Gde na normalnom svetu liberalnog kapitalizma vas neko tera da mora da imate DINA karticu? I što se to zove DINA? Može se zove MICA. To je bilo bi logičnije da se tako zove nego DINA. Šta to? Dinar? Pa Diners je dinar isto. Da li znate nekoga ko plaća DINA karticu? Da li imate negde ste videli da na nekoj kasi vas pitao jer imate DINA karticu? To ne zna niko. Osim da se baci pare. Prema tome... I da se vratim, znači pola bi vraćali na toj strani, pola su konzervativci koji više gledaju istoriju, pričaju bajke o našoj svetloj istoriji, naša istorija jeste svetla, ali ne takva kao što oni pričaju, koji gledaju prema Rusiji, majici, bratu ili ne znam šta ne je sestra Rusija, koji kažu polako, polako, koji imaju jedan konzervativan stav prema životu. Samo pitanje je koja politička opcija izvede više svojih birača. Ovi sad, konzervativne strane nikad nisu glasali za nas, za Đinđića, za mene, za tu ekipu i opciju, kao što ovi s druge strane nikad nisu i neće glasati za Šešelja Miloševića
Vučića i ne znam koga, ali Vučić sad izvodi 95% svojih potencijalnih birača, a opozicija izvodi jedno 60%, možda i manje od toga, i to je i naša krivica, ali jedno stanje dileme kod tih građana. Ja ih pozivam, ako imate dilemu po sistemu neću da glasam za manje zlo, jel da? Pa svaki dan radimo kompromise. Jer neko vozi baš kola koje je hteo, ili mu se komšija ponaša baš kao što on misle da treba se ponaša, ili jede svaki dan baš ono što je najbolje. Ne, svaki dan pravimo kompromise. I u politici postoje kompromise. Manje zlo, dramatično manje zlo, je mnogo bolje nego zlo. Šta hoćete tim da kažete? Ja sam bio najveći kritičar vlasti Koštunice Tadić. Kakvi ovi su bili mala deca tada? Kao bivši demokrata. Mislim, tad sam bio zamrznuti član, ali bez funkcije. Ja sam bio, ali i svašta rekao o njima i bio u pravu. Oni su anđeli za ovo što imamo danas. A može da bude i bolje. Da se vratimo na principe 5. oktobra, da se vratimo na politiku koju je vodio Đinđić i mi njegovi saradnici, i tad je napredak bio neviđen. Znači, plate su porasle 5-6 puta. Bile su minimalne, pa su postale male, ali to je bilo 5-6 puta više. Tada ste mogli da kupite, skoro sam gledao neke podatke, televizor za 1,4 plate. Potrošačka korpa je bila apsolutno dovoljna za hranu i za komunalije, plus ste mogli nešto da investirate, da idete danas. Ta je kao ta lažna plata od 45.000, koju ne prima, taj prosek ne postoji. Prosek je ispod 40.000, to svi znaju. Je nedovoljna dve plate u četvoročnoj porodici, koja ima svoj stan, ne da plaća kiriju, su nedovoljne za preživljavanje. Imamo milijun ljudi koji su ispod granice siromaštva. I to ide sve gore i gore, bez obzira na laži koji se emituju. Prema tome, glasajte protiv zla, kriminala, korupcije i bilo čega što vam liči na to. To znači glasajte protiv, a onda vidite da ćete da glasate za opoziciju koja je turbo euforična kao što sam ja. Ne zato što mislim da je Evropska unija savršeno društvo, nego zato što ne postoji ništa bolje od toga. Opet negativnom selekcijom. Ili za one koji vam kažu da su oni malo bliži Rusiji, pa Rusijom, ali su, bar obećavaju da će poštovati zakone. Ali nikako za Vučića. Jel imamo mi nekoga ko će opoziciju da povede u ovom trenutku? Mislim da građani vode opoziciju. Dobro, ali imamo lidera u opoziciji. Mislim da to nije neophodno. Ja ne volim to lider. To je, ako to lider znači predsjednik neke organizacije, onda to... Hajde, tako da ga nazovemo. Ako lider znači neko ko je genije, koji će sam sve da smisli, koji je ono, da nema njega, propao bi sve, to ne postoji. Mislim, ima li opozicija čoveka koji će uliti poverenje jednu osobu koja će stati naspram Vučića i biti bolje? Ako gledamo, da li postoji novi Zoran Đinđić? Ne. Ali ja mislim da postoji dovoljno ljudi u normalnim strankama opozicije koji mogu kao jedna ekipa, kao jedan tim da urade. I Zoran je naravno napravio tim, nije on radio sam. Ali moraš da prvo znaš šta hoćeš. Da se ne kriješ da si političar. Zato nema potreba da se krijemo da kad izađemo sutra u tu šetnju. Ja sam političar, tamo izlazi još jedan 20-30 političara koji su manje više prepoznatljivi. I mnogo drugi koji su članovi samo. I naravno najviše građana. I treba da kriješ da mi to organizujemo. I naši zahtjevi su ovi što sam vam rekao. I naša je borba da to ostvarimo. Ako treba neko sutra da se tuče sa policijom, mi. Ako neko treba sutra da ostane 25 sati, 3 dana, 10 dana ispred predsjedništva i da ne pusti ovoga da uđe tamo, mi treba stojimo tamo. Ako neko treba štrajkuje glađu, kažu to je preterano. E, ja sam štrajkovao glađu 1996. godine zbog izbornih uslova, pa su ovi drugi socijalisti pristali posle manje od 48 sati. Znači, i to smo radili. Ajde samo da se setimo šta smo radili, kako smo radili i da to ponovimo i da ne ponovimo greške posle toga. To znači 6. oktobar, metaforički, obavezno. To znači Sablja, model 2.0, odnosno novi model, obavezno. Lustracija, obavezno. Apsolutna transparentnost toga šta imaju političari
istraživanje porekla imovine od 90. do danas, pošto pre toga nije moguće raditi to na valjan način. I sve ono što smo propustili zato što nismo imali tu neku dosledan dogovor u opoziciji. Mi smo hteli, neki drugi su nas u tome sprečavali, ali to je trebalo da završimo tad, bilo bi mnogo bolje. I nikakvo praštanje onima koji su okrvarili ruke ili obraz, ili isprljali bar, i nikakvo istorijsko pomirenje sa nekim socijalistima ili sa nekim julovcima ili sa ne znam kim. Nema pomirenja. Nema razloga da ratujemo. Ali ja, kad se normalan čovjek, kad se s nekim posvađa oko principa, nema razloga da razgovara posle toga. Nemaš potrebe da se miriš sa ljudima koji su očigledno nanosili zlo ljudima oko tebe, građanima Srbije. Da li je opozicija jedinstvena u tom stavu, u ovim stavovima koje ste vi sada izneli? Evo, ja sam pre neki dan to zapravo treba tako da bude. Prvo poslao jedno pismo nejavno, znači nije tajno, ali nisam teo da ga objavljujem, liderima stranaka u Savezu i nekih drugih koji su blizu, svima sa kojima smo zajedno subotom na Beogradskim ulicama, i dobio sam odgovor od samo jedne stranke. I to mi se ne sviđa. I onda sam to pustio javno. I mislim da građani treba da izvrše motivaciju, ne pritisak. Ne vidim ja među ljudima u poziciji svoje neprijatelje. Jasno. Bez obzira na neke lične međusobice iz proteklih godina, to mora se prevaziti. Svako ima neke. Posveđa se sa taštom, se posveđa neko ili sa svekarom, pa se pomeri. A kamoli, kad imate neku ozbiljnu društvenu ulogu i obavezu da to radite. I očekujem da se vidimo pre subote ili najkasnije u subotu i da definišemo ovo. Ja prihvatam, možda postoji još neki zahtev koji mi iz Nove stranke i ja lično nismo dali, ali spreman sam da razgovaramo o tome i da definišemo šta su naši zahtevi, da se ne stidimo što smo političari, da stanemo na čelo kolone ne samo za slikanje, nego u pravom smislu reči. Znači da ne odmaramo narednih mesec, dva, šest, godinu dana dok se ne promeni nešto u ovoj državi, da ne pretimo režimu bojkotom, pošto je to sad postalo popularno, a ja pitam što radimo sutra dan posle bojkota. Evo, posle će vam biti gost Šapca. Da li ćemo da bojkotujemo izbore u Šapcu? Pa da on izda svoje... Neće, naravno, on je ozbiljan momak. Tako, ne možemo da kažemo bojkot pa će to da uplaši Vučića. Neće, on to jedva čeka. On već ima svoju kvazi opoziciju, ima 3-4 stranke takve već u parlamentu, napravit će još 5-6 i reći će evo, kako ne, pa još će oni da kažu neku ružnu reč o njemu u kampanji. Zapad, da li će legitimitet tih izbora da bude narušen? Ne, naravno. Ne, naravno, ima da izađe, ili će da izgore, ili će stvarno da izađe 51%, Zapad će kaže, pa to ste birali. Baš briga Zapad za nas, i Istok, i Zapad, i bilo koga. Naš posao je da se izborimo za te stvari. Bojkot, takođe, bojkot kampanja. Ja sam učestvao u bojkot kampanji, mislim da sam jedinim među aktuelnima, bojim se i živima koji su učestvovali ozbiljno u tome 97. godine. Znam kakvi su bili rezultati toga. Znam kako se to radilo. Za bojkot vam trebaju mediji. Isto kao što vam treba za u kampanji najgore ćemo dobiti bar deo medija. Kad je bojkot, nema medija. Treba vam dva, tri puta više ljudi za anti-izbornu kampanju nego za normalnu kampanju. S kojim parama? S kojom motivacijom? Kako kažete ljudima, mi ćemo da ne izađemo na izbore. I onda pobede neki Pera Mika Laze i neka kvazi opozicija i onda mi stojimo naredne 4 godine, šta radimo? Jer šetamo svake subote. Naravno je da to nije moguće. Nema nas u institucijama. Pa onda mogu da rade još veći haos i po skupštinama i bilo gde ako nema opozicije. A naravno da nije cilj da budemo opozicija, nego da pobedimo. Ako pobedite, ne možete da bojkotujete. I tako dalje, i tako dalje. Znači, ajmo malo da projektujemo na duže staze to što radimo. Ko hoće da bude lider, ja neću da budem lider opozicije. Znači, to ako nekom je milo da ga tako zovu, neka, ali onda moraš da preuzmeš i tu odgovornost. Ne da mudro ćutiš i da se sklanjaš od medija i da daješ izjave koje mogu da budu, ali ne mora da znače. Nego, ajmo da kažemo, to su uslovi, to su datumi,
To su ciljevi, Vučiću, moraš do tada i tada uradiš to, ili ćemo da uradimo to i to. Dobro, da čujemo šta kažu građani. Dobro jutro. Alo. Dobro jutro, poštovanje, izvolite. Poštovanje. Pitao bi Živkovića kako stoji na lokalu. Na lokalnim izborima Nišu nije prošao. Čak ruska stranka imala više glasova nego on. I šta misli o Ruskom humanitarnom centru i doktoru Milosavljeviću? Dobro, hvala što se javili. Znači, nije tačno. Ruska stranka je osvojila nešto beznačajno. Mi smo na lokalnim izborima poslednjim u Nišu išli samostalno i osvojili 3 nešto. Dobro. To je bilo pre par godina, jedva smo se bili tek formirani, tako da ja ne vidim to kao neku lošu stvar. Neki koalicija je bila napravljena, prodemokratska, koja je osvojila 5-6 odbornika, tako da to nije promenilo neku bitnu stvar. I išli smo sami zato što naša odlučnost je bila ista ovako kao što ja pričam, pa nismo, bili smo previše demokratski radikalni za neke iz te koalicije, da ne pričamo o toj prošlosti. Inače sam ja u Nišu pobeđivao 2 puta, i 97. i 2000. tako da ne sekirajte se za mene i za Nišlije. Ruski humanitarni centar u Nišu ne znam čemu služi. Dakle, protiv ste? Ne. Samo da neko kaže čemu to služi, imam jedna neobična stvar. To je jedna zgrada na kojoj piše Srpsko-ruski humanitarni centar. Piše na srpskom i na engleskom, a ne na ruskom. I to mi nije jasno. Ne sjećam se nekog velike pomoći u onim poplavama od Rusa. Oni su dobili veliku medijsku promociju, ali nešto da su oni se baš istakli u poplavama 2014. nisam nešto video. Naravno da oni ne mogu da dobiju diplomatski status. Da li je to špijunski centar? Ne znam. Mislim da je ova vlast aktivna toliko okrenuta prema Rusiji, da nema potrebe da postoje ruski špijuni ovde. Ovde se svako od Vučića do nekih u opoziciji trudi da dostavlja Čepurinu svaki dan nešto. Vučić se video sa nama je bilo prebacivano tamo 2001. 2003. toj vlasti da američki ambasador nogom otvara vrata od kancelarije premijera. Ja sam se video za godinu dana 2 puta sa američkim ambasadorom. Vučić se u zadnjih 5 godina, koliko je na vlasti, sa ruskim ambasadorom video 50 puta. Sa američkim ambasadorom bili su razni. 48 puta. Sa kineskim, ja mislim da se viđaju svaki dan. Da li je to nešto loše? Pa naravno da je loše. Zašto? Pa šta? I vi imate, vidite, ambasador, kad vidi predsednika ili premijera jedne zemlje jednom godišnje, on napiše izveštaj svojom ministarstvu oduševljen što mu se desilo. Da vidi ministar inostranih poslova 2-3 puta godišnje, to je odlično. Ambasadori su, da pre 200 godina da je bio internet, ili bar telefaksi, ambasadori ne bi postojali, jer ambasador je u početku je bio njegov posao da poruku jednog suverena, jednog vladara, prenese drugom u izvornom tekstu, a da to bude tajna. Sad, to su potpuno nevažni ljudi, bilo koji. Mislim, dobri su neka su tu, ali to je na nivou šefa kulturnog centra nekog otprilike. A ne vi svaki dan, svaki bogoveti dan to radite. Mislim, generalno, i pitanje je bilo za doktora Milosavljevića, ne znam za kog, ako mislite na kolegu poslanika iz Skupštine, koji je tamo iz Demokratske stranke, on je odličan doktor, moj poznanik, prijatelj, tako da mislim dobro o njemu i kao čoveku i kao lekaru i kao političaru. Generalno, ako je pitanje tog ruskog centra, ja mislim da nas i kao u mnogim drugim stvarima i u toj stvari Volin Dačić i Vučić lažu. Oni neće da Srbija bude deo Evropske unije. Zašto? Zato što to znači da postavimo normalna zemlja, a onda oni ne mogu da budu to što rade, nego mogu da završe, već sam pomenio Padinsku skelu tamo sa 3 neke opcije, da ne ponavljam to. Znači, bit će zbrisani sa političke scene voljom naroda, ne zato što će neko da ih briše. Oni imaju, ja čekam taj trenutak koji mislim da je blizu, mislim da će biti ove godine. Dobro. Kad će Vučić da sazove konferenciju za štampu, da uzniše i balavi jedno 15 minuta, a onda da kaže pokušao sam sve.
da urazumim Evropsku uniju i da nas primi, ali nisam uspeo. Vraćamo se majci Rusiji, oče Putine, primi nas. To očekujete? Ja mislim da je to, svaki, vidite, svaki dan u 90% medija anti-kampanju prema Evropskoj uniji i veličanje svega što dolazi iz Moskve ili Pekinga. Naravno da ima i dobrih stvari. Naravno, recimo, literatura ruska. Ali politika ruska prema nama, samo mi kažete jednu stvar, gde je to dobro i gde je bilo efekta. Kinezi nas vole zato što smo mi jedna država koja njih pušta bez bilo kakvih prepreka da uđu na naše tržište. Njihova ambicija je da uđu na tržište Evrope preko nas. Pitajte Smederevce kako im je bilo kad je US Steel držao Sartid, kako je sad. Od plata, radnih odnosa, uređenja do zagađenja, koga tad nije bilo. A danas ljudi na 5 km oko Sartida ne mogu da dišu. Na tome, masa stvari je ovde vrlo očigledno, ako hoćete da razmišljate zasnovano na pravim činjenicama, vrlo jasno. Naš posao političara je da i ovim teškim uslovima, i medijskim, i svakim drugim, do što više građana dospe naša poruka koja treba da to objasni. A s druge strane, mislim da građani, ako žele da budu informisani, mogu da budu informisani, ne preko državne televizije, ne preko srećne ljubičasti, ne znam koje, ali mogu da izađu na internet, mogu da dođu u subotu na ulicu. Dobro jutro. Dobro jutro. Niste više, niste imali strpljenja, dakle 415-9800. Rekli ste treba izaći sa konkretnim zahtevima, pomenuli ste koja su to tri ključna zahteva, mislim na tri smene. Tri smene što obuhvata borbu protiv kriminala, korupcije, slobode medija i svega onoga što čini život jedne zemlje. I u jednom trenutku ste rekli ako se to ne desi do tada i tada, mi ćemo stupiti u generalni štrajk. Generalni štrajk, pozivamo Srbiju u generalni štrajk. Pretpostavljam da znate da li će se ispuniti ti uslovi ili ne. Ajmo sada realno. Jel mislite da će Vučić smeniti Nebojšu Stefanovića? Zato što opozicija to traži. Pa, on je rekao da kad mu je Nebojša navodno nudio, Nebojša iz Beograda nudio ostavku pre neki dan, on je rekao da će otići Nebojša kad ode on sam, Vučić. E, ja zbog toga... Ovo je simbol kao... To je dovoljna razlog da odmah tražimo da smeni Stefanovića, ministra takozvanog sa diplomom koji je sam radio, ali ne samo zbog toga, nego zato što realno mi imamo, rekao sam, šta sve neraščićeno, gde je policija kriva što se to gura pod tepi. Šta je radila ona njegova državna sekretarka u Lučanima? Dobro. Kakve veze ima državna sekretarka Ministarstva unutrašnjih poslova sa lokalnim izborima u Lučanima? Dobro, ona nije mogla sama tamo da ode, zar ne? Naravno, poslao je taj Stefanović i zbog toga treba da smeni. A poslao je i Vučić nju. I on treba da snosi posledice za to. Šta vam govorio? I još da, aj razumem, možda na stranački aktivista, a onda ne možeš da budeš u stanici policije. Pa još da se nešto prekrište na ruke, pa sad ću ja bašnostim glasom da zavede nekoga. Znači, to je dovoljan razlog. Evo ga, danas je podneo ostavku ministar odbrane Sjedinjenih Američkih Država, koga je, ima nadimak Besni pas, to je neki vojni nadimak. U njega se Trump kleo, ali taj ministar odbrane, gledajući koje sve vizije i neke druge vizije ima Trump, on je napustio, rekao, ja neću da učestvujem u tim avanturama koje hoće da uradi Trump. I to je politika, to su ljudi koji imaju svoj stav. Kod nas je onaj Gašić koji je uvredio i sve vaše koleginice i sve žene, pokaznije postao šef BIA. Kao da u BIA je trebalo da se izvrši neko renoviranje pa da se zamene pločice keramičke po toaletima, a ne da ta BIA radi svoj posao, koja očigledno ne radi svoj posao. Jer da radi svoj posao, onda bismo mi više znali o tome šta spremaju ratni zločinci na Kosovu. Jer to je BIA. Šta se dešava na jugu Srbije? Šta se dešava levo i desno? Gde su teroristi? Gde su kanali korupcije i kriminala? Kako to može da imate, i to su javni podaci, da otac ministra unutrašnjih poslova prodaje oružje.
Pa malo je naivno to da, ne sjećam se da je pre toga bio nešto uspešan u tom poslu. Tako da, masa stvari ovde zaudara najgore. Na srednji vek, na apsolutizam, na sultanat, na sve ono što... Pazite, nas ubeđuje Vučić da su nam Turska i jedni Arapski Emirati vekovni prijatelji. Za Turke znamo bar 500 godina da su nam bili prijatelji, a i oni i Emirati su prvi priznali Kosovo. Kako je to sad normalno? A nije normalno što mi pravimo demokratske demonstracije protiv ovog režima u vreme kad on navodno spašava Kosovo. Od koga spašava Kosovo? Od svojih kolega, on je bio ratni huškač, ovi su bili ratni zločinci, koji su imali i tada i danas apsolutnu podršku Turske i Ujedinjenih Arapskih Emirata. Jel ima tu neka logika? Hajde vidimo, samo da bilo ko sedne 15 minuta i da logično razmišlja o informacijama koje dolaze sa bilo koje strane, a koje liče da su tačne ili su tačne, stvar je jasna. Dobro, hoćete prokomentarišite naslov stranu dnevnog lista danas, evo, da naprednjaci nastavljaju progon opozicionara. Može li se to nazvati progonom? Naravno, i to je objavljivanje adrese gradonačelnika Šapca, Zelenovića. Naravno da u Šapcu svi znaju gde on stanuje. Znači, ako neko hoće da mu kuce na vrat i da ga pita nešto, to mora. Ja sam bio gradonačelnik jednog malo većeg grada od Šapca, 3-4 puta veći, pa svi su znali gde ja stanujem. Dobro. Ali to da vam neko napiše to, pa da pozove na demonstracije ispred, to je stvarno jedna svinjarija. I to je očigledni pritisak. I to je poziv na linč. I zato treba smeniti i tužiteljku, i ministarku, i ministra. Jer oni su morali odmah, po saznanju, da pokrenu krivični postupak, tužilaštvo nadležno, da pokrene, a policija da radi svoj deo posla, protiv tog odbornika Štalije koji je pozvao na taj linč. Odmah, istog dana. Nema potrebe niko da podnosi krivičnu prijavu. Po saznanju, tužilac kad čuje da sam ja ukrao pola miliona za vinograd, subvencije, ako čuje, da to mu neko kaže, on mora u roku odmah da pokrene istragu. Po saznanju i da u roku od 15 dana obavesti i mene i tog što mu je rekao to i javnost da li je to tačno ili nije tačno. Ako je tačno, u zatvor. Odnosno, suđenje po zatvor. Ako nije tačno, kraj za vijek i vijekom. Nema više priča. Nema neki su sad iz opozicije milijardeli, milioneri, Đilas, 300 miliona, 500 miliona, a je Đilas bio predsednik Košarkaškog saveza Srbije? Jeste. A je tu bila potrebna klimoglav pozitivni Vučića za tu funkciju? Jeste. Pa kako je tad bio pošten i anđeo, a sad je ovakav ili onakav? Pa možda umeđu vremenu stekao taj... Pa nije, pošto je bilo da je dok je bio na vlasti. Aha, dobro. To znači da je to bilo pre toga. Znači, mora da se zna neki red. To da se laje, to imate one seoske kere po Vojvodini ili džukele po južnom delu Srbije, to rade. A to ne rade politike, a nikako vlast. Posebno vlast koja kaže imam 85% u Doljevcu, imam 60% tamo vamo, siguran u svoju moć. Kad ste sigurni u svoju moć i kad ste sigurni da radite nešto dobro, vi niste nervozni. Ne balavite i ne suzite pred televizijom. Ne vređate svoje protivnike. Čak i da ih mrzite ovako intimno najgore. Ali ste, kad ste sigurni u sebe, opušteni. Čak i time nervirate one koji su protiv vas. Pa kad oni nešto urade ružno, ti kažeš, razumem te, ti imaš, nesrećan si u životu zbog toga što si neuspešan, ali ja te razumem, pomoći ću ti. A ne da, znači, svaki nastup je, osim prva tri minuta dok traje terapija i tog Vučića, za Vulina traje 30 sekundi, je nešto što liči na ponašanje političara koji bi imao ambiciju da bude državnik, a posle toga pukne i onda ološ, primitivci, kriminalci izdali zemlju, pohapsi nas, znate. Ajde, šta sam ja izdao ili šta sam ukrao, sada me sačekaju ovde ispred, odmah odričim se imuniteta i da ispitamo sve moje greške ili greške drugih ljudi. Ili Vučićeve greške. Ili Vučićev kriminal. A somakum Beograd na vodi i tako dalje, i tako dalje. Ono što se često postavlja pitanje, kao pitanje, jeste ima li opozicija program? Hajde, evo, desit će se i to o čemu vi govorite. Otići će možda Vučić sa vlasti, možda i neće, ali da uzmemo kao pretpostavku da hoće. I šta onda? Postoji program.
Nova stranka je danom osnivanja otvorila sajt i objavila sva programska dokumenta od političkog manifesta do konkretnih programa za masu stvari. Jedno još uvijek nemamo program za kulturu, jer to je, bilo je 4-5 tekstova, ali ja sam ih sve vratio zato što preveliki uticaj države na kulturu. Tako da to je nezgodna jedna situacija, ali je ono što u našem manifestu i programskim opredeljenjima, to je da novac za kulturu mora da bude 3 puta veći nego što je sada. Dobro. Bez RTS-a, pošto sad je ispod 1% i od toga je pola za RTS. Mora da bude 3% budžeta, ali zašto oni to rade? Pa zato što, i još ga smo, i ovaj mali, smanjili su ga još. Pa zato što je kultura njima nezdravo stanje. Oni se plaše kulture. Oni, ja nisam vidio ni jednog od njih, ni u jednom pozorištu, idem redovno. Nisam vidio ni kad su bili opozicija, ni dan danas. Osim ponekad negde kad se to zloupotrebi u političke svrhe. Kad se daje imena avionima živim ljudima, to ne postoji nigde na svetu. Zato što su glumci, zato što su negde rekli da je Vučić dobar, da bi im žena ostala direktorka nekog pozorišta ili tako nešto. Znači, to kažu, 20, 30, 50 hiljada mladih ljudi odlaze iz zemlje. Ne odlaze iz zemlje, nego ih Vučić i ekipa teraju iz zemlje da bi ti pametni, mladi, obrazovani i nešto malo stariji i nešto srednjeg obrazovanja otišli da bi napravili mesta za nesposobne, falsifikovane, lažljive, primitivne kadrove Aleksandra Vučića. I zato imate ovo što ne zna da pogodi 3-4 padeža neka gradska funkcionarka, svaka reč koja je duža od 2 sloga, njoj je veliki problem, desi se kako se zove, nije važno, ali vrte je po YouTube-u. Zato imate to da vam se od najvažnijih kulturnih manifestacija pravi cirkus, da vam dođe Vesić, poznat po izreci u lažni su kratke noge, da on objašnjava šta je nađeno na Trgu Republike i kako će da, šta će biti sa tim, da okače ispred kafića, pored crkve Svetog Marka, jednu nakaradnu statu patrijarha Pavla pokojnog, i to su kupili. Evo, pozivam gradsku vlast da mi da odgovor na ovo. Koliko je koštalo taj projekat? Pošto ja poznano znam da je umetnik koji je to uradio, imao to već u svom magazinu, ima još par takvih skulptura i da je dobio 2.500 do 3.000 evra. Ovde se priča da je to koštalo 50.000 evra. Gde su pare? U šta je to potrošeno? Na šta liči da staviš patrijarha Pavla da gleda u kafić, koji inače nije bio tu, nego je to napravljeno kao vratno istorijski spomenik, taj kafić. Stavite ga kao ljuštura, jer taj ko je radio to i odobrio to je vratno hteo da kaže da je vera i taj patrijarh, da su oni samo ljuštura. Ono je rađeno, taj spomenik, da se stavi u tramvaj, jer se patrijarh Pavle vozio tramvajem, pa onda kad stavite to na stolicu, to liči na nešto. Znači, svaki dan, svaki bogovetni dan imamo takvu neku situaciju. To mora se promeniti. Ali ja i dalje nisam čula kako će bolje živjeti poljoprivrednici, kako će bolje živjeti penzioneri, kako će te mlade ljude zadržati u zemlji. Evo, ja imam, nek se pozovu na statistiku i onog Miladina Kovačevića, nek ga pitaju, 2003. godine, koliko ljudi izašli iz zemlje, koliko se vratio? 20.000 više se vratio. Otvoreno 20.000 privatnih firmi. To znači da je ta politika bila motivacijona za te ljude. Subvencije za poljoprivredu moraju da budu duplo veće nego što su sad. Subvencije za kvazi poznate svetske firme, koje su bogate i prebogate, ako nas dolaze zato što im dajemo 10-20 hiljada evra po radnom mestu i ne plaćaju poreze i doprinose na platu narednih 5 godina. To plaćamo mi. To ukinuti. Odmah. Odmah. To gde ljudi rade u pelenama za 25 hiljada, gde će te firme da pobegnu čim im istekne rok za subvenciju ili za oslobođenje od poreza i doprinosa, to je na kratke staze. Šta proizvodete? Nekad, ako su toliko dobri, doći će oni kod nas i bez subvencija. Poljoprivreda mora da ide korak dalje. Ne samo da se proizvodi pšenice i kukuruz, jer to je najlakše proizvod. Ja sam jedno vreme se družio sa profesorima sa poljoprivrednog fakulteta i sa agroekonomistima, pa zato znam ovo.
To se, bave se time zato što tu najmanje se, tu se radi 15 dana godišnje. Ajde uđemo u nešto dalje. Ajde da ne prodajemo pšenicu i kukuruz i sirovu malinu i jabuku. Nego daj da to se pretvori u neki džem, u neku šunku, taj kukuruz kroz tovljenike, u nešto što je gotov proizvod. Tu je zarada 3-4 do 20 puta veća nego kad prodajete to sirovinu. Da dovedemo ozbiljnu firmu, već sam govorio o tome, simbol toga je bila Milka čokolada sa srpskom malinom. Sad imate Milku čokoladu sa poljskom malinom, tako piše. A mi smo gazde u Evropi za malinu i za višnju. To je način da mi imamo gotov proizvod koji će se pod velikim svetskim brendom prodavati u celoj Evropi. A ne laž o tome da odeš na buvljak pa kupiš onu lažnu nalepnicu Mercedesa i zalepiš je na Ikerbus i kažeš evo došao je Mercedes. Ili priča o FAP-u iz Priboja i finskoj firmi Sisu koja će da dođe da to reši. Nula od toga. Fabrika čipova u Pančevu. Nula od toga. O bilo čemu. Operetska predstava o tome da se u Grdeličkoj klisuri radi noću, a sama Zorana Mihajlović kao ministarka sedi tamo u kontejneru. Pa to je nenormalno. Prvo, zašto raditi noću? Na toku dana ima dovoljno vremena da završiš nešto. Drugo, šta tamo radi Zorana? Jel meša malter? Ili asfalt? Ili šta? Plaši ljude noću kad se pojavi. To je potpuno besmislica. To je jedan cirkus onako najnižeg nivoa gde u tome se ta vlast i oni koji podržavaju tu vlast osjećaju kao kod kuće. Reality program. Reality program najgore, najprimitivnije vrste. Da, pa reči smo počeli o protestima, tako ćemo negdje i završiti ovaj razgovor. Nismo se dotakli komentara na sve one koji su se pojavili na protestu i prvi i drugi put. Komentara od strane našeg predsjednika. Kako to, kako vidite to? Šta da vam kažem? Prvo, ja mislim da je bilo i nedopustivo da Mira Kranović i Duško Vujošević budu sprečeni da govore. To, nažalost, nije uradio Vučić, nego neko drugi. To što njemu smeta bilo ko, to je katastrofa. Ja se slažem sa ocenom javnosti da, recimo, rečnik koji koristi jedan poznati glumac koji se tamo viđa, Sergej, da je to neprimereno i da to ne pomaže ni nama, ni građanskim vrednostima, ni građanskim ciljevima, ni političkim ciljevima normalne demokratske opozicije. I razumem gnev, razumem i to da je on glumac koji ima neki višak energije i strasti, ali to ne sme da se kaže javno. Naročito što se svaki njegov potez, svaki njegov tweet upotrebljava protiv opozicije. I upotrebljava i zloupotrebljava. Znači, evo ja ga volim da... Ok, razumijem ga potpuno, kad bi ja rekao sve šta mislim, bio bi gori od njega, ali ajde malo da ne budemo... Zato ste vi političar, on glumac. Da ne budemo kao isti. Ali to da se predsjednik države, takozvani, svađa sa bilo kim ko kaže nešto protiv njega, to isto govori o njegovom strahu. Zašto bi nekome smetao kad je neko uspešan u nečemu? Bilo da se radi o manekenstvu, bilo da se radi o atomskoj fizici. Vi se ne obazirate na one koji kepću na vas, koji vas mrze zato što ste uspešni. Ako ste uspešni i ako ste čisti. Rekao sam malo, ok, psi laju, karavani prolaze, veliki ostaju. Ne, ovo je strah za svaki sekund. I to, ta patološka borba za procentima, u Doljevcu 82%, ali to niko nije rekao da je to 3.500 glasova. Pa svako je dobio bar 1000 evra, na neki način. Kao obećanje, u robi, u tome što mu je nešto oprošteno. Čekaj, ti se time ponosiš. Ajde, daj ti sedi preko puta mene 25 minuta u jednoj emisiji, da te pitam sve što imam da te pitam. Pitaj ti mene, naravno. Pa da vidimo rejting posle te emisije kako će ti biti. I raspiši posle te emisije izbore. Pa da vidimo gde si i kako si. Hoće li biti parlamentarnih izbora? Vučić je rekao da neće biti ove godine, to 2019. To znači da će ih biti. Pošto on uvek laže, posebno ako su izbori u pitanju. I mi moramo da budemo spremni kao opozicija. Nigde u svetu se ne kaže opoziciji dve godine ranije kada će biti
Izbor je naprosto naš posao, je da svaki dan budemo spremni i da svaki dan radimo to i da ne pravimo kampanju koja je predigra za bojkot izbora, nego da pravimo kampanju koja je pretpostavka za pobedu na izborima. To je naš cilj i naš obaveza. Da sumiramo i ovu godinu koja nam lagano onako izmiče, da li su postojali u političkom tom smislu neke svetle tačke? Evo, sve vreme pričamo da ništa nije dobro, da ništa ne valja, treba promeniti. Pa bilo nečega dobro? Vučić nije počeo ni jedan rat. To je, recimo, dobro. Nismo imali nikakvu elementarnu nepogodu. To je isto dobro. Ne bi mogao stvarno da nađem bilo šta što bi mogao da kažem da je normalno, a kamoli da je odlično, vrlo dobro ili bar dobro. To je jedno otaljavanje posla od strane vlasti. Ono što je dobro, to je da smo mi kao opozicija seli pre jednog meseca, dva dana, da počnemo te dogovore oko uslova i zahteva, da je to potpisano pre 7 dana. I to su dobre stvari. I to treba da se razvija dalje. I dobro je što su građani, ne samo Beograda, ali Beograda i svih drugih gradova, ponovo se setili da i pokazali to vrlo jasno i eksplicitno, da od njih mnogo toga zavisi i da oni imaju pravo da pokažu svoje nezadovoljstvo tako što izađu na ulicu i to glasno kažu. I to su dobre stvari. Dobro, hoćete li još jednom da pozovete sve one koji... Znači, svako ko misli da Srbija treba da bude normalna zemlja, ko misli da deca i pametni ljudi treba da ostanu u Srbiji, ko misli da predsjednik države ne sme da ima nikakvu F-dijagnozu, neka dođe sutra nešto pre 6 na plato ispred Filozofskog fakulteta, da malo prošetamo, ali i da kažemo šta tražimo i kad tražimo i kako tražimo. Da, to je najvažnije, dakle, reći konkretne stvari. Evo, sada se vidi da vas ima zaista mnogo i to više niko ne može da ospori, iako mnogi pokušavaju. Savjetujete da se obuku perjane jakne ili ne? Savjetujem, znači, mi zauzimamo mnogo veći prostor nego što Vučić može da zamisli u svojim lažima, tako dođite vedra srca, ako pada kiše, ponesite kišobrane, ali dođite obavezno. Da, i nemojte koristiti kišobrane, zloupotrebljavati ih. Pošto i toga bilo u medijima, čuli smo opozicija. Ne, neću da komentarišem to nesretno dete, ono je još mlado, možda će da se uda sutra preksta, tako da, dajte. Dobro. Sve najbolje želim. Saglasna sam sa vama. Sve najbolje želim. Da, hvala vam, gospodine Živkoviću, mnogo što ste se u prethodnoj godini, tačnije u ovoj, odazivali našim pozivima. Ja se nadam da ćemo se u 2019. viđati sa nekim boljim prilikama, nekim boljim pričama. Evo, ja vam obećavam da uskoro, to znači krajem sledeće godine, kad se u Srbiji promeni vlast, pa kad počnu da mene i moje kolege ponovo zovu i na RTS, i na Pinky Happy, gdje nećemo da idemo, ali na RTS ćemo otići kad bude normalan, a kod vas uvek kad pozovete. Dobro, mi ćemo i dalje ostati kritički taj faktor prema vlasti koje god ona bude bila. Apsolutno, to mora da postoji. A usačuvat ću ovaj snimak. Hvala vam na izdvojeno vreme. Hvala vam. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Odmah nakon vesti pridružit će mi se gospodin Nebojša Zelenović, gradonačelnik Šapca. Ostanite uz program Naša Balkan televizija.